ovo rekla, ti ovo rekla, ti ovo rekla. Oh my god. Oh my god. Volim te budalo. Gdje ste mačići, kako ste mi dobri? Boban. Šta je sad smješno? Kao što vidite, imamo gosta, Bobana, ponovo u našem klipu. Biće vrištanje. Ćao Bobane, kako si? Jel si li dobro kolega? Umorio sam se dosta, dobro, ali da, da. Bili smo što je sutra došli. Da, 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 vidi, vidi, imam sjajnu, sjajnu stvar za tebe da pogledamo. To sam i očekivao. A samo ću pročitati naslove, jesi spreman? Are you ready? Severin i Teodora Popovska na dejtu u IDJ-u. Jedva čekam, jedva čekam. A nemoj da se odmah, nemoj da se odmah. A jedva čekam. Nemoj da se odmah što se smiješ. Čekaj, oni su... A jedva čekam, stani, baš uživamo. Oni su na dejtu, ali to ih snima live kao. Pa, da. Honeygain je aplikacija koja mi se javila, objasnim kako funkcionišu i šta vam nude. Honeygain je aplikacija ili ti jedan software kojem vi dajete internet na korišćenje, a oni vam za to plaćaju. Naravno, neće zaraditi milione, ali za neku igricu ili tako tu neku sitnicu na mjesečnom nivou je top stvar, tako da ono, probajte zašto ne. Samo da vam kažem da ovo nije nikakav skem ili nešto slično, ko nije čuo za Honeygain, ono, ne znam gdje živite, ovo je provjerena svjetska aplikacija, tako da gubljenja bez, ono, sve full legit radi. Ne uzimam nikakve privatne podatke i ostale gluposti, tako da ne gubite se. Ne radim, ja sam Mickey Mouse sponzorima, tako da ono, chill guys. Tako da imate u opisu moj kod za $5 besplatno, probajte i zaradite nešto novca na pasivan način. Honeygain, top aplikacija. Sljedeći put kad budem pišao s nekom devojkom na date, ja ću snimam. Idemo na kafu i snimam. Nemoj odmah da se što se smijemo, možda bude i dobro. Da, a što suđemo ovak? Što suđemo ovak? Ja sam čuo da ovaj momak ima devojku. On ima devojku već? Ja sam čuo da on ima devojku. I sad zamislite situaciju, nemam pojma. Moja devojka je negdje ono i dođe mi kući i zove mi: E, ljubav, idem samo ovaj, kako se zove, da snimim do DJ-a. Sa Severinom? Ne, ne, sa nekim ovom kutu što se preložila, ali njega tu snimao neki dete, ono kao ovo s mom. Neću se nerviram, ajde da budem nervozan. Za tu devojku imam samo da kažem svaka čast kako si ovo preživala. Da, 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 devojka od Severina, prava devojka, ne ova sad. Ako si prava devojka i ako on ovo radi, a ti živiš... Pray for Severin's girl. Hashtag pray for Severin's girl. Pray for Severin's girl. A ne, život je meni od srca, stvarno, ja ne znam šta ti devojka. Ne, stvarno, ono, Mickey Mouse, Mickey Mouse, Mickey Mouse. Ja bi tačno bi... Ali dobro, mislim, takav mi je kalibar ličnosti, znaš. To bi mi uradio čovjek koji je u nekoj grupici i snima naš show. A opet, ali vidi, ako ona zna sve to i pristala je ono svjesno kao ono... Onda no, no, no pray for me. Ne, kao, idi s tobom, idi kao, idi ti kao sa tom... Za popularnost, ti dobro za karijeru. Idi za popularnost ovo, onda je ona... Neću sad, kad bi psovao, rekao bi da je debila, ali ja neću psujem uopšte. Što sa to, debila? Kažem da... Aha, da, ali ne. Ali ako nije, onda... Upomenuo Teodoru Popovsku, naša ekipa želela je da ga iznenadi. Te smo odlučili da mu konačno ispunimo želju. Joj, bože, imam trema. Ja sam rekao, vidi se po njoj. Vidi se da je sva ushićena. A dobro! To su ti leptirići. Mislim, super, super. Date. Vidi, vidi. A hladi se telefonom. Da, baš. Slučajno se hladi majkom 44. Mislim, ja inače, da, ja se hladim klimom isto. Ali, mislim, daljinskim, ne klimom fizički. Ali dobro. Kao neizvesto je, oni ne znaju da će da se nađe. A kamera ovdje. Ovdje kamera. Ajde, ajde, kao ući. I ona, neprijatno mi je. Šta se radi? Nisu kod tebe. Evo, brate, došlo malo da pročeskam. Zamisli, ideš na dejt, za dejt sve sa bubicom, da si to teo kažeš. Sve sa bubicom i 4 kamermana i 9 reflektora, kao ajde, poljubite se, muvoljo, muvoljo, muvoljo. Režija, stop, loše muvoljo, idem opet. Brate, lava realno, brate. Zavisli, ideš na dejt i sad... A vidi, preko pola ekrana ti blej. I blej, pizza, niko ne zna što će to pizza. Nemoj ni tanjira, samo pizza blej. Možda kao romantično da podele. Ne, re, ovo je stvarno... Gdje si, šta se radi? Teodora, zvanično. Severin, drago. Gdje si? Pa gdje si, Vreja? Pa gdje si, Vreja? Pa kako si, Vreja? Zvanično, zvanično, Miloš, drago. Ali zvanično sad. Kraljevi! Ali vidi, pre svega da kažem. Ja sam čuo da su ovo, i ona je dobra devojka, i on je dobar momak. Nikakav hejt, nego meni sve... Nemoj izlaziti na dejt pred kamerom. Da, da, dejt, da, mislim ono. Ne brini se, ništa znam ja ko si ti, a me zanima znam što ti ko sam ja. Šta misliš, da li je ovo dobro ono da je da tako pun ono, da je da vetor u leđa na samom startu, da ono osjeća, znaš, možda ona to zloupotrebi, da li je to dobro s njegove strane? Sad vidi. Misliš da neće, Vuldorica, a? Da što se upotrebi ovo zlo. Popovska, neće. Neće.
Dobro. Znam. Pratiš, ajde, dežu. Znam. E, viš, kurčevite, znao sam, slušaj. A me zanima, znaš ti ko sam ja. A ona, ne, loš se joj čuo. Pa loš se čuo, a Miloš Šarić loš se čuo. Izvini, brate. Ima li nešto kao, da gledaš nastup i da budeš u fazon kao, u brate, ovom se baš sviđa kod njega, u smislu stylinga, u smislu... Energija najviše. Energija? Mhm. Ok. Ušte vruće. Baš sam se skuzio. Dok ćeš to više da radiš, Miloš Šarić? Skuzio sam, malo sam mora da se... Pusti da pogledam, brate, dejt. Izvini. E, šta misliš da sam ovako privatno i energičan ko... Koliko vidim da. Koliko vidiš da? Da. Okej, cool. Da li si očekivala? A šta je s noktima? Ali kako... Kako dobar dejt. A šta je s noktima? Gle, klik je noktima. Samo se fokusiraj na nokti. To baš na show. To je sad već drugo pitanje. Hajde. U koje ja sada ulazim, ne bi ulazio. Dobro. Ali, na primjer, kada si već ti ušao u suštinu srži, da, noktiju. Dobro, da. U današnje vreme se nokti, koliko je to, na primjer, na meni. Da, jest. To je mainstream. Teodora, ne unosiš više te nokte, zamolio bi. Da će se desiti. Da te neko tako prati javno i da će tebe javno spomenuti. Jesam, ali ne od tebe. Ne od mene. Ne. I slušaš, ajde, DJ, ko ti budeš u fazonu kao... Omaga! Ali ja njih volim, bro. Slušaš, ajde, DJ, ko ti budeš u fazonu kao... A ja volim to. A ti znaš koliko... Ja, bravo. O, brate, pala. A to je mrtvo, ozbiljno. Omaga. Samo omaga. Jedina stvar koja je dejta mi se sviđa, totalno su nekako fleksibilni, nisu uštogljeni, nisu onako... Da, opušteni su. Imaju nešto... Imaju svoju suštinu... Svoju nit koju idu. Koju vuku i guraju u isto vrijeme. Jest, sjajni su. Možda bi zapravo bili dobar par. Kao što se onaj krug što ima crnu i belu tačku, pa ono... Ja, yin-yang. Nije yin-yang. Ja sam... Ja, jest! Majo! Kolegi Janović, bravo. Kako ga pogodi. Da, yin-yang. Imaju nekako su totalno... To je dobro, što nisu onako da stoje... U zenos dopunjuju se, klasično naš, ovako. Dopunjavaju se što se. Dopunjavali sa Jones, da. Ja sam te pratio ljetos. Znam, čitala sam stara poruka, javio si mi se u avgustu. Ne, brate, ne, da se ogradim. Kvota od 1 do 10 da se nije namerno nasmijao ovde onako usiljeno. Znači... Moj brat. Bio mu je mega neprijatno. I šta da radi da se nasmije, pa jebi. Pratim te i sada, naravno, vidim da isto pratiš to Pop Smoke, Migos i to. Travis, što mi se sviđa. I mogu da ti kažem da mi se baš sviđa tvoj ukus muzike. I kad bi očistila žurku, mislim da bi brati izvajbali, da bi si bili u fazon kao, o, brate, ja mislim da bi oni izvajbali. Uništili bi klub, koliko bi izvajbali. Da sam mu ja ona mala devojka, što mu bleje kući, kako bi ga izvajbao. Da. Ne, najde se. Sad slušaš Travis Scotta, dođi u sobu da slušamo Travis Scotta. U četvrtak. Dođi. Eto. Vidi. Ja idem. Kubu razvjeri. Prati kad doćiš. Dođi na Travis sada, brate, u četvrtak. Na nas. Eto. Deal. Vidi, ja ću samo reći, ovo je prnelju dana. Ovo je klip prnelju dana. Ja sam bio u četvrtak, ona nije bila. Ona ga ispalila, samo ću to reći. Ja sam bio, vi njega sam vidio, ona nije bila. Stari, meni su samo što su tri stvari nisu jasne. Ajde. Prvi sekund klipa, kao vidi. Kao ja kad se vidim sa sestrom svojom, ono... Gdje si, brate? Jevo, otkud ti? Drugi sekund klipa. Ćao, Boban. Zvaniš je Milo, drago mi. Treći sekund klipa. Možda dođe materi na žurku. Šaraj. Možda, materi. Evo sep. Ali dobro. Bukvalo neki dan kad smo se dopisivali, kad sam vidio gore onu poruku, bio sam fazlano, brate, ne, briši to. Vidi za njegovu devojku. Evo što oni izlaze na date kao možda i senirano. Oni su dopisali privatno, oni se privatno dopisali. Ja tebi želim devojku da kažem svaka tebi čast. Mrtvo ozbiljno ti kažem, svaka tebi čast kako ti ovo trpiš. Evo, svega, boga mi, krsta mi, ne znam šta ti kažeš. Zamisi ovo. Frapant. Svaka čast. Briši to odmah, to ti ne treba, brate. Ne brini, ja sve vidim. Ne odgovorim, ali vidim. Ne odgovoriš, ali vidiš. Moram nam... Kako je bahato samo. Lupi ti sin, sve vidi, ali ne odgovora. Ne, ona vremena. Doki li? Vidi da ti objasnim jednu stvar. Ako mi dozvoliš, ako mi ne dozvoliš, ja ću svakako ti kažem. Ne možeš da se ponašaš... Misli, ti se super ponašaš. A samo ne možeš da se ponašaš tako imaš nokat 42 cm i da ga vrtiš prstima. Ja, na primjer, kada bi bio Severin, kada bih ja, na primjer, Severin bio, ja bih ti rekao, nemoj vrtiš tim prstima. Ali inače si super devojka, ovako vidio sam te par puta, nisam te vidio nikada. Hvala ovo, playing hard to get it, imaš devojku. Play hard to get it. E, za ovo te... E, Doro, razočaranje.
Razočarenje. Pozitiv. Kako Pozitivjanović može bude posle ovoga? Pozitivenje, a ne razočarenje, zato što ona njemu to rekla u oči. Znači ti imaš a, da... A, to je isto respekt. Ti imaš da... Znači, Doro, pozitivenje od mene imaš totalno... A čekaj, ja mu zbog toga rekla? Ne govorim, ali vidim. Ne govoriš, ali vidiš. Moram ona malo playing hard to get it, ti imaš devojku. Ali ona nju i loži što on ima devojku. Ne, na primjer, još kod Nerona, kod Wolf, do, ja na primjer engleski nikada nisam što se naučilo, ako možda ne pričaš. Ne može, pa ne može. Znači, tako, ne, to mi se sviđa, brate, taj stav mi se sviđa. Šta se tebi sviđa, druže, imaš devojku? Sad sam se doveo na picu, a sljedeći put očekujem... On je doveo na picu i njega sačekala pizza, ali to neću da priča, ali to neću priča. I nargilica, story, pa si tako da... Fun fact, moram da se navikaš da ja ne podnosim nargilu. Ne podnosiš nargilu. Tako, ali sam mnogo kreativniji od tebe. Tako da... Opa! A sljedeći put očekujem tebe, neki nargilica, story, pa si tako... Nargilica. Nemoj skipovati. I onda izađeš van i budeš u fazonu, brate, to nije ista osoba, razumiješ? On to njoj rekao. Dok si ti preslikano... Ne, nisam ti... Kako su... Ja, slatki su! Kuku majko. Dobre, dok si ti, brate, preslikano ista i, brate, fasciniran sam, bukvalno. I moram isto prokomentarisati da ono isto brate vidio. Fasciniran sam bukvalno. On je fasciniran. I moram isto prokomentarisati da ne radiš ono što svi ljudi rade, znači obrve su ti top, tako da tako ne. Fun fact. Fun fact. Poginjamo obrve. Ne radiš ono što ljudi rade s obrvama. Nema pol obrve. Dobar je. Dobar, a Severin. Kako ide ono njegova pesma? Ja sam čuo... ti seće... Kako ide ono? Kako ide pesma? Pozdrav, pustiš da izgovorim. Samo mi reći kako ide pesom, on... Otkud zna kako ide pesom. Ono, kao on je njegov deo. On im te budalo. Meni odjaja pesma, pa o njemu se da, sviđa pesma. Da, ne meni, meni je... Njemu se sviđa meni profi. Meni, ali ja se sam... Meni vrh pesma. Ja sam što reći meni je profi. Ja sam čuo da je ovaj dečko dobar dečko ovako, u suštini, privatno, da je dobar super, lik. Super, super, da. Ali si jedina stvar, brate, šta ti je ovo trebalo? I zašto snimaš live date? I zašto imaš devojku, a snimaš live date? I zašto ti svaki tvoj... Suđeš? Zašto ti je trebao svaki tvoj potez u proteklih 3 nedelje? Na TikToku, Instagramu, YouTube, ono što sam ja ispratio. Možda jes... A znaš šta će na kraju da bude? On je I on na kraju će da ispleva, izbaće dobru pesmu, izbit će ovo, i na kraju će da mu se zaboravi ovo. Jer je dobar lik ovako. Šta ti treba sve ovo sad? A znaš ti ko je on dao izjavu? Sjećaš ti prvu epizodu ti ja? Molim kameru ovog montažera da vrati klip što on izjavio. Ja sam da smatram da sam najveći šmekera. Dobro, ja Seki, mislim da sam ovdje najveći šmeker. Seki, evo sad te gledamo. Sekule, vidi ovako. Brate, ima da. I ovih ostalih iz IDJ-a, oni se, koliko sam ja vidio, nešto normalno ponašaju, nisu nešto, ovaj, ne, nemaju neke ispade. Ti imaš svakako preglede. Ne moraš ovo, brate. Ne moraš ovo. Ne moraš. Ko brata te molim, ne moraš ovo. A si dobar momak, to sam čuo i to mi je, jako mi je, što je drago. Da. I meni isto. E, to je super ti pesmi. To mi je najveći komplement zapravo, zato što znaš kako sam, ne znam svi ljudi dok... Ajde skloni se te više, ti si najodvratniji lik. Ne, meni je super pesma. Super je pesma, volim te, budala mala. A što je... A super je pesma, Tera, volim pesma. A što je... Što je pokret, brate? Super, a tako ide, tako ide, tako je koreografija što me smaraš, brate. Ja kad sam gledao tvoj profil, bio sam fazon, ok, top izgleda, top sve, ali kao starija je. I onda kad sam čuo da si ti 0.4, tako. Molim? 0.5, brate, nisam se godio što davno nekad se... Da. Bato, lisica se osviraš klavir, ajmo tvorza, ajmo, tvorza Rijanović. Moj mlađi brat je 0.8. 0.8, kakav su 0.8? 0.8, jebote. On može, on je bliži Teodorini godine nego ti ja njenim. A pogledaj kako izgleda i koja razlika, i mali tvoj burazir, znam ga. Stani, koliko je to godina? 0.5 je 16 godina, 17 puni ove godine. Ona tek sljedeće punoletna. E, brate, išta smo godine, što davno nekaj se... Ti si 0.5? Da. Je li ovo prank? Šta? Je li ovo prank? On je 0.5 isto. Čekaj, ja sam u šoku. Top sve, ali kao starija je. I onda kad sam čuo da si ti 0.4, tako.
Moli? 0-5, brate, isto smo godište, da li neko se... Ti si 0-5? Da. Sekio, brate, sve ti je oprošteno što sam ti rekao ono malo pre. Kad sam čuo koliko godina imaš, ja sam imao još veće ispade u tim godinama. Ekstra si, brate. Samo guraj ovu priču što možeš da je vučeš i rokaj. Da. Da Bog da ti ja ti želim svu najbolju što je karijera bilo. Ti si blizanac. Da. No joke, sada šamarčinu glavu za ovo. Kao, ti si... Škorpija, ma ne ti, a ti ja nemamo istu energiju, mršu pičku materinu, bre. Sad sam već bezobrazan. Ne razumeš, to je bitno. Ti razumeš horoskop. Ne razumem horoskop, nego razumem poentu u srži. Kada ona pomene horoskop, ti moraš da imaš pretežnost da... E, onda dobro, onda izvini, moja greška. Koliko mu nije bilo smešno, ali vidi, baš si sigurno. Ne. Vidi. Da. Ti si blizanac. Da. Znaš šta bi ja rekao da sam moram? Šta ti je, brate? Sad, ako krenem da se vrati, samo bi ja rekao, vidi ovako. Tu bi u čašu, koja sedi? Ne, koja sedi samo? Šalim se, nikada nisam ni bio nasilnik, da sam ja to jasno. Šala, ljudi. Ko je tvoj tip muškarca? Kao, da li ima nešto na meni što bi ti rekla, kao generalno da se sviđa? Znaš? Ti to ono, detalj, prsten, minđuša, frizura, bilo šta. Akcenat. Imaš jako lepe ruke. To je moj tip, ali sve su... Brate, a možemo on te završimo klip? Čekaj. Malo mi je nekako. To je tvoj. To je njen. Imaš jako lepe ruke. Ne, ovako ga uzela. Imaš jako lepe ruke, jebote. Šak, imaš lepe ruke. Napadam ovoga, brate. Malo me glava bude. Godište? Da. Au, brate. Kako isu godište? Ali godište. Šta godište, tvoje godište? Dobre ti godištu bre pričaš. Šta ti godište bre, jela kačamak bre do na repetu u vrtiću. Nemoj da psuvaš. Jela kačamak, šta sam opsuvao? Au, brate. Šalim se, ne, nego zato što... Ne znam. Vodi starije, evo. Vodi starije, evo, na Argiliću da vodi, evo. Eto, tako uve poliš da gluje, evo, tako da glumiš. Vodi na Argiliću, evo. A nemoj da glumiš. Evo, evo. Baš si bebac. Pa nije ovo rekla, nije ovo rekla, nije ovo rekla, nije ovo rekla, ne. Vuki, dokili, da ti kažem, ja sam to. Imaš broj sebe. Da. Ovo je stvarno ovo rekla. Ja moram ovo opet da čujem. Ali godište. Godište? Da. Au, brate. Šalim se, ne, nego zato što, ne znam. Baš si bebac. Ne znam kako bi se ti ja uklopili. Ali dobro, to me nisi još upoznala, brate. Brate, kaže ribi brate na dejtu, okej. Okay. Pa promijenit ću ti mišljenje, brate. Ti samo trzaj, brate, promijenit ću ti mišljenje. To je to. Severin je... Slatkis. Da li si slušala demone prije šova? Možda. Možda? Zatko. Nemaš ti vremena, da sad od kamena srce pretvaraš. Glavi! Kao njoj ste gledali klip? Seki, još jednom da ti kažem. Super si lik. Šta tebi ovo treba, brate moj? Vuki, super si devojka. Šta ti ovo treba, brate moj? Devojko od Severina. Super si devojka. Šta tebi ovo treba? U suštini jedno veliko pitanje. Zašto je šta vama ovo treba? Wow. Bar za kraj, utišaj sve demone. Dobro, pevaš. Što misliš kome postaća na pesma? Što si rekao? Dobro, pevaš. Lik dobro pevao, tači sad pusti. Saš. Neću ni dolazimo. Ovo nije klip našeg stručnog ocjenjivanja. Kako? Nastup, vinju. Mi to vjerujemo i to sve. A pošto trenutno imamo pro... Ja, kao nas, kao namiguje, kao loziga, nas! Nije! Kao, joo! Nije! Joo, pa nisam... Nije! Pusti me da kažem, molim točno. Ajde. Nije li si valjda ti namo... Ne... Preksteruj ćemo Severina, preksteruj. Nećemo reći. Devojka džega s kalašnjikom kod kuće, 100%, ovo je gotovo sad.
Izdrži. Pray for Severin's girl. Pray for Severin's girl. Ne mogu više da pričam. Pray for Severin's girl. Ovako se nekako se ovo. Samo da pustim još malo. Nadam se da ti je bilo to. Brate, ja sam super provio i drago mi što sam tebe ovako na nekom okoličnost. Nadam se da ćemo da blejimo sad i da se družimo da vidiš da nisam ovak pijet u glavi. Umrlo od cringe-a. A Mateja 1 Miličević, što? A što si, i što 1600 ljudi je podržalo ovo tvoje, ovaj tvoj... Kaj mi je zbog tebe, jer sad ako bi krenuo ušao u svađu da se, što se raspravljam sa njima... Kogod da mu je devojka na vreme raskini, to se slažem. To se slažem, to smo se i mi složili, da. Mislim, ajde, neće pričati o tvoje ime, nije kulturno. Ali aj, evo ti reci svoje mišljenje. I kažu vam, pošto devojke, ajme, strašno, ova Popovska jedna jeva dočekala za malo medijske pažnje. Baš se surovi, surovi, mene boli srce ovo. Ljudi hejteju, samo hejteju. Hvala vam što ste gledali klip, lupite subscribe, a ovdje je Bobijev Instagram, zaprati ga na TikToku, Boban ne pevac. Boban ne pevac, ali to je ne pevač, zato što ja ne pevam, a zove se Boban kao i oni čarovi pevač što peva. Ali to je bila moja fora što sam ja izmislio. I zaprati isto Sharkea. I on je... Sharke 3 dana crta na Instagramu, hvala. I lupite subscribe, ono, baš nam znači subscribe, ono, baš još ovdje subscribe. Ciao!